Danas ti dajem kompletnu listu lekova i medicinskih sredstava koje bi trebalo da imaš kod kuće za, ne daj Bože, jer danas možete da zamislite već scenario da se slučajno vi razbolite ili vaše dete i da imate neke sitne simptome. Da li je to posekotina, da li je to temperatura i tako dalje, a apoteke možda zatvorene, police ispražnjene, nemate gde da nabavite nešto što bi rešili jednom tabletom i odjednom to postaje potencijalno ozbiljan zdravstveni problem. Da ne bi došli u tu situaciju, nabavite i imajte kod kuće neke osnovne stvari. Jer često se dešava da lekovi nestanu tek odjednom, a samim tim i neka osnovna medicinska sredstva i u istoriji kada gledamo češće su se ljudi razboljevali od nekih, pod znacima navoda, gluposti nego od nekih ozbiljnih stvari. Zato idemo redom i znajte, nema mesta nikakvoj panici, ovo su jednostavno realna, da tako kažem, realna priprema za život, jer je odgovornost i naša za nas same, ali i kolektivna. Idemo odmah. Broj 1 su lekovi protiv bolova, temperature, generalno za stanje prehlade, da ih tako nazovemo. U suštini tu imate neke osnove poput paracetamola, ibuprofena, aspirina, naproksena, diklofenaka i tako dalje, da ne nabiram sve. Suština je kod glavobolje, zubobolje, temperature, bolove u mišićima, artritisa, menstrualnih tegoba i tako dalje, upala, mogu da pomognu i ono što je interesantno, da neki od njih poput aspirina, na primjer, može da pomogne i kod srčanog udara. Ono što je važno, da znate da, eto, aspirin, na primjer, nikad ne dajete deci zbog rizika od Rejevog sindroma, ali kada pričamo o ovim, ja sam vam nabrojao, znači, jednu komponentu, jedan lek. Međutim, kada odete u apoteku i kada kažete imam simptome prehlade gripa, uglavnom će vam dati neki praškić, gde ima više komponenti i uglavnom je i preporuka da imate nešto tako, sad imate one kutije sa nekoliko ovih praškića i da generalno samim tim obuhvatite više stvari. Da li je to možda zapušen nos, da li je to još neka stvar pored temperature, malaksalosti i tako dalje, koja će vam brže pomoći. U sve ovo, naravno, nekom će trebati možda i neki sprej da ima, da li će to biti obična prečišćena morska voda ili ksilometazolin ili nešto tamo treće, to je već na vama. Septolete ljudima mnogo znače, pa imate i prirodne varijante i ovakve i onakve, i to je neka priča broj 1, da kažem. Broj 2 bi bilo nešto u vezi stomaka, u smislu da se dešava da zbog dijareja, narodski rečeno proliva, mučnine i tako dalje, može doći do ozbiljnih pogoršanja. I onda je suština da se jednostavno uradi u tim kriznim situacijama, možda je trovanje hranom u pitanju, zagađena voda, bakterijska infekcija, stres, da se ne igrate sa čuvenim loperamidom, zato što mnogo ljudi to voli na svoju ruku onako da uzme, već kada vam lekar ili farmaceut daju to, tada treba na svoju ruku. Šta vi možete da uradite kad imate dijareju, jer je suština da se spreči dehidratacija. Naročito kod mlađih osoba, bitno je da imate neke prebiotike, probiotike, aktivni ugalj, diosmektin, hidratantne rastvore i tako dalje, i to će u mnogome, uz naravno pravilnu ishranu i neke prirodne preparate, da poboljša i sredi situaciju. Jer ponekad i treba da se možda ispovrećate, da imate dijareju da bi izbacili iz sebe nešto. Kada uzmete loperamid, bez konsultacije, može se desiti da samo pogoršate sebi situaciju. Zatim, kada pričamo o mučnini, neki zlatni, da kažem, standard je svakako dimenhidrinat, koji je onako generalno i kod mlađe populacije i kod starih jako dobar. Naravno, imate i prirodne preparate poput đumbira koji mogu da pomognu tu mučninu. Kada pričamo o trećoj kategoriji, to je borba protiv, pod znacima navoda, kiseline. Uglavnom, ljudi imaju veliki taj problem i tu neki, na primjer, antacidi su neka onako klasika, da tako kažem, i kreće se možda sa njima, nešto na bazi možda magnezijum hidroksida, aluminijum hidroksida i još neke dodatne komponente, pa onda imamo neke onako malo ozbiljnije stvari, tipa inhibitori protonske pumpe. Uglavnom ih daju kod ljudi koji možda imaju i problema sa želucem ovako, a možda i kao zaštita, koji piju dosta lekova, omeprazol, pantoprazol i tako dalje, esomeprazol, jer oni smanjuju i poboljšavaju, znači, tu želučnu kiselinu i često se koriste kod gastritisa. Onda imamo i H2 blokatore, koji takođe smanjuju kiselost u želucu na drugačiji način. Njihov predstavnik je famotidin, ranitidin je onako izbačen, to već znaju i ptice na grani. I kada pričamo o stomaku i dalje, ali eto, četvrta kategorija bi bila, na primjer, konstipacija. Često ljudi imaju problema i sa konstipacijom zbog raznoraznih razloga, zato je bitno da se imaju laksativi, imate prirodne varijante,
u apoteci da pronađete, puno čajeva i tako dalje, zatim enzimi za digestiju, pa onda laktuloza, bisakodel se takođe dosta koristi i imate sad supozitorije, svašta nešto. Kada pričamo o sledećoj kategoriji, jako važno i nešto što može da bude potencijalno ugrožavajuće za život, su svakako alergijske reakcije, znači antihistaminici, lekovi koji to rešavaju. Pa sad tu imate raznorazne kategorije, one neke, da kažemo, starije i novije formulacije, cetirizin, loratadin, hlorpiramin, dimenhidrinat koji sam pomenuo gore za mučninu, tako dalje. I kod ujeda, na primjer, insekata, kod osipa, kod jednostavno nekog stanja koje je iznenadno, da tako kažem, mogu značiti puno. U nekim slučajevima ove starije varijante izazivaju malo i pospanost, pa mogu biti interesantni kod nesanice, kod anksioznosti, ali primarna funkcija nije to svakako. Zatim, kada pričamo o sledećoj kategoriji, lekovi za hronične bolesti. Uvek je važno da ako neko u porodici, naročito možda starije osobe i tako dalje, koristi terapiju za visok pritisak, možda je probleme sa srcem, astmu, dijabetes, bitno je da se ima bar kakva takva rezerva. Naravno, neki lekovi idu samo na recept, pa ne možete da to nabavite tek ovako, nešto možete da kupite za novac. Naprimjer, kada pričamo o dijabetesu, interesantno je da osobe koje koriste insuline moraju biti svesni da imaju neku rezervu ako slučajno nestane struje, da bi on bio na hladnom mestu. Jer ono što je interesantno, da uzimate redovno lekove, jer se često dešava u apoteci, dođu ljudi, zaborave kad su uzeli, pa im propadne recept i onda, ne da nemaju zalihu, nego znači su sad, dok zakažu, dok im prepiše neko i tako dalje, budu bez terapije. Znači, redovno proveravajte kad treba da podignete terapiju. Sledeća kategorija su neka hitna stanja. Sad, kada pričam o ovim ovde lekovima, suština je da ništa od ovoga na svoju ruku vi ne koristite. Ako imate predispoziciju, ako imate, da kažem, sklonost ka nečemu, lekar, farmaceut, da kažem, pod broj 1 lekar, će vam dati predlog da to imate kod sebe, a svakako farmaceut će vam isto da kažem, kada dođete u apoteku pa popričate sa njim, vidjet ćete i šta i kako. Ali, znači, nemojte da se igrate na svoju ruku da uzimate nešto od ovoga. Svakako, nitroglicerin, da li je to sublingvalna tableta ili sprej i tako dalje, on se koristi kod, znači, angine pectoris, kod bol u grudima, jer širi krvne sudove srca i pomaže. Međutim, je opasno ako je pritisak nizak, a osoba, na primjer, koristi lekove za erektilnu disfunkciju i onda može da izazove fatalan pad pritiska. Zatim, kod dece je izuzetno bitno da se imaju, na primjer, diazepam klizme, kod zaustavljanja možda nekih, da kažemo, epileptičnih napada ili jako opasnih febrilnih konvulzija kada dete ima ekstremno visoku temperaturu i kažem ponovo, to se koristi isključivo ako je lekar to prepisao kao neku hitnu meru, kao nešto šta potencijalno može da se desi. Takođe, osobe koje imaju neke alergije, adrenalin, znači EpiPen, je bitno da se ima, naročito kod anafilaktičkog šoka, bilo da je to teška alergijska reakcija, na primjer na ub od pčele, stršljene, ne bože, možda čak i na neke osnovne stvari kao što je kikiriki. Kada pričamo o insulinu, brzo delujući, znači tipa glukagon za dijabetičare u slučaju ekstremno visokog ili niskog šećera. I kada pričamo sad o ovome, naš narod ovde izuzetno voli da ima u rezervi antibiotike, ali znajte da mi već godinama pravimo katastrofalnu grešku što se tiče antibiotika, a to je da ih ljudi piju na svoju ruku i to je najbrži put da bakterije u vašem telu postanu super bakterije i da posle ne može čak i neki lek koji bi vam pomogao da vam pomogne. Iz prostog razloga, zato što uništavate mikrobiom i pravite neke koktele koje nisu odgovarajuće. Znači, ima toliko vrsta antibiotika i uvek naravno tu mora se paziti da li ste alergični možda penicilin i tako dalje, ali, znači, postoji toliko vrsta antibiotika koji se iz razloga, zbog velikih razloga, razlikuju. A ako vi zapnete pa pijete jedan za sve živo, pravite veliki problem, jer možete da dovedete svoje stanje da bude podložno nekim, kao što rekoh, infekcijama koje mogu da izazovu jako opasna stanja u našem telu. Takođe, uglavnom ljudi dobiju i zakače, po znacima navoda, neki virus, naročito gornjih disenih puteva, tipa prehlada, grip, kao što sam i rekao, i na to odmah lepe antibiotik. A on nema tu jednostavno šta da radi, zato što ne deluje na to. Suština je, ali kažem, lekar će to da oceni kada treba,
da se možda prevenira, da se to spusti na pluće i tako dalje, ali znači ne igrajte se sa antibioticima, molim vas. Koliko god vi mislili, aha, znam to, zato što antibiotici, kao i drugi lekovi, imaju razne interakcije, bilo sa drugim lekovima, sa nekom hranom, pićem i tako dalje, znači ne igrajte se. Sledeća kategorija je onako, da kažem, isto interesantna, ali bitna. To su kreme i sprejevi. Znači, bilo da je to osnovna dezinfekcija, u smislu alkohol, hidrogen, da kažem, dosta popularan okteni sept, na primjer, povidon jod, antibiotski neki kremovi, ako već imate neka stanja, pa znači vraća vam se nešto, na primjer, ili antifungalni kremovi, neki kortiko, imate tu varijante, to će već dermatolog da vama prepiše tipa 2 u 1, 3 u 1, neke opcije, i bitno je da, ako vam se ponavlja, imate ipak nešto kod kuće. Takođe, osnova je da imate neke kremice, sad imate puno njih na prirodnoj bazi ili na bazi ovih antihistaminika, ali i na prirodnoj bazi u smislu opekotina, razne neka masti koje su jako dobre, jer je suština da neka stanja mogu vrlo brzo da se reše, ali ako se ne tretiraju sa nekom prostom metodom, ponekad mogu da ugroze celog čoveka, ceo organizam. Takođe, sledeća kategorija su svakako neki osnovni vitamini i minerali. Ja uvek sam za to i uvek kažem birajte iz prirode da uzmete sve to. Ali nekad, kad se čovjek razboli, kad mu nešto treba, tipa neke osnovne stvari, kao što su možda vitamin C, vitamin D, neki multivitamin, iako ja uvek predlažem da se uzimaju vitamini i minerali posebno, ponekad i ti, da kažem, kokteli, kombinaciju u prašku ili tableti i multivitamin znaju da odrade posao, ali mora se tu paziti šta sa čim može da ide, šta sa čim ima interakciju i tako dalje. Kada pričamo o zadnjoj kategoriji, to je oprema koja je izuzetno važna. Uvek treba da kod kuće imate, kao što u autu imate onu, da kažem, prvu pomoć, da znači imate par neke zavoje, gaze, flastere i tako dalje, neki antibakterijski sapun, vlažne maramice, maske, setite se samo kakva je pomama bila u vezi njih, imajte bar nešto, rukavice i ono šta je neka osnova, toplomer, merač pritiska i generalno, znači, možda neki set za pročišćenje vode. Imate i to. I kada sad dodajemo na sve ovo jedan bonus, onako šlag na tortu, je svakako priča o roku trajanja. Suština je da koristite lek u onom roku koji je propisan. Međutim, svakako većina lekova zadržava neku efikasnost. Ponavljam, neku efikasnost. I kada istekne rok trajanja, ali morate znati o kojim lekovima pričamo. Neki mogu da izgube snagu, neki mogu da postanu opasni, zato što se nešto dešava u njima, zato uvek proverite konkretan lek i popričajte sa lekarom farmaceutom o njemu. Suština je čuvanje. Hladno, suvo, tamno mesto, originalno pakovanje i znači sve. I u onom blisteru da budu i da budu u onoj kartonskoj kutici, pa da nakon toga budu u još nekoj kutiji. Ima sve svoj razlog. I znajte da svakako, kada pričamo o formulaciji, tablete svakako najduže traju nego, ne znam, sirupi, tečnosti, gel kapsule i ostalo, ali u nekim slučajevima ni to ne mora da znači. Pišite baš u komentarima vaše iskustva, šta bi vi, znači, obavezno imali kod sebe kao, eto, jednu vrstu onako nečega šta treba da ima svaka kuća. Zlu ne trebalo, što bi mi rekli, i za ne daj Bože. I nadam se da vam je video bio koristan, jer su ovo neke opšte stvari, ponavljam, nije nikakvo izazivanje panike niti bilo šta, već jednostavno odgovornost da budete svesni da nekad jednom tabletom ili jednim praškićem prevenirate mnogo neke dalje problematike koje mogu da utiču na razvoj svega i svačega. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.